Današnje pitanje za predsednika Republike je kada će podneti ostavku na mesto predsednika SNS-a i prestati da krši Ustav, jer u skladu sa Ustavom Republike Srbije predsednik Republike izražava državno jedinstvo Republike Srbije i predsednik Republike po članu 115 Ustava ne može obavljati drugu javnu funkciju ili profesionalnu delatnost, a u članu 6 Ustava kaže se da niko ne može vršiti državnu ili javnu funkciju koja je u sukobu sa njegovim drugim funkcijama, poslovima ili privatnim interesima. Iz ovoga je vrlo jasno da, kao što je to radio Boris Tadić 2008. godine, da Aleksandar Vučić danas krši Ustav, Tomislav Nikolić je imao dovoljno sluha za poštovanje zakona i Ustava da je podneo ostavku na mesto predsednika SNS-a kada je postao predsednik Republike.